korak napred, dva unazad. Hillary Clinton još nije ni otišla iz Beograda, u koji je donela dobre vesti o pomaku Srbije, a iz Genove su stigle slike divljanja srpskih huligana. Vlast smatra da nije slučajno to što se ovakvi nervi organizuju uvek kada se našoj zemlji dogodi nešto dobro. Nezadovoljnici mogu biti na različite načine i od određenih mračnih političkih kreatora organizovane, instrumentalizovane i da se njihovo nezadovoljstvo može koristiti na različitim manifestacijama. Vrlo je verovatno da toga ima i u Genovi, odnosno da je bilo u Genovi, i ne mogu isključiti povezanost kreatora i jednog i drugog događaja. Na slikama nereda i u Beogradu i u Genovi uvek se mogu videti ista lica. Javnost u Srbiji danima licitira imenima onih koji iza njih stoje. Kao mogući financijeri u medijima se pominju narkobos Darko Šarić ili ruski ekstremisti. Predstavnici vlasti tvrde da je jasno da iza huligana stoje interesne grupe, ali ih i dalje javno ne imenuju. Ne verujem da je priča o državnom udaru pitanje i preuzimanje vlasti je nešto što žele da postignu. Više verujem da žele da nas zatvore u čauru, da obrukaju celu zemlju i da sve nas gurnu jedno sivilo i ništavilo, a dobrim delom su to uspeli ovim događajima. Dobro, šta je cilj sivilo i ništavilo? Cilj je da u Srbiji ostanu razni interesi koji su sada, od kriminalnih dilera, droge, monopola, znači da se ne promijeni Srbija, da se ne otvori Srbija. Ulaskom Srbije u Evropsku uniju, stvari potpuno će drugačije funkcionisati. Za nerede i haos Čedomir Jovanović ranije je optužio Tomislava Nikolića i Vojislava Koštunicu. Sada traži vanrednu sednicu Skupštine i istinu koju treba da izgovori država. Ovde se sve zna. Kao što se znalo ko nas pokušava da ubije 2003. 2002. 2001. godine, i danas se zna šta je ono što se u Srbiji dešava i kakav je cilj svega ovoga. I stvarno izgledaju glupo interpretacije po kojima Darko Šarić iz džungle šalje pare obraze u Srbiji. Moramo da kažemo istinu. Vanredna sednica Skupštine, vanredna sednica vlade, vanredna sednica gradskog parlamenta. Pre godinu dana smo tražili, kada je ubijen Bristaton, da se tako nešto uradi. Tada smo organizovali onu šetnju koju se pojavilo 10.000 ljudi. Normalnih ljudi u Srbiji je više nego tih ubica. Tomislav Nikolić ne misli da su naprednjaci izjavama da su na beogradskim ulicama bili siromašni mladi ljudi amnestirali huligane, jer su, kako kaže, stalno osuđivali nasilje. Vlast je sarađivala sa ljudima koji su pravili poslednjih 10 godina nerede, kaže Nikolić. Dakle, isključite politiku iz ovoga, u ovome nema politike. Ili bar nema Srpske napredne stranke. A kakve su vaše veze sada sa desničarskim organizacijama? Ne znam šta vam znači desničarska organizacija. Pa oni isti sa kojima Aleksandar Vučić lepio plakate, Sigurna kuća za Ratka Mladića. Možda je to bila jedini susret naš sa njima. Prvo, nikakvu komunikaciju sa njima nemamo, nikakve telefonske razgovore, nikakve susrete. Velimir Ilić ranije je štitio huligane koji su razbijali Beograd posle proglašenja nezavisnosti Kosova. Miroslav Markićević je juče rekao da mu je žao što nije bio u Beogradu sa mladim ljudima, a mišljenje je nemenjeno posle incidenata u Genovi. Samo sam rekao da se stidim što nisam tamo bio, da ta sila bude po mojim leđima kao narodnom poslaniku, a ne na tu decu koja su nevina. Uostalom, šta ćemo da radimo mi zaista ako i sledeći put bude 60.000? Hoćemo da ukapsimo 60.000? Znači, njima neka alternativa mora da se ponudi. Sa njima mora da se razgovara. Ali razgovarate sa njima? Jeste u kontaktu sa desničarskim organizacijama? Pa sad dobro, vi samo politizirate ovaj razgovor. Ja nisam u nikakvom kontaktu niti koga poznajem sem Boška Obradovića, zato što je iz Čačka. Markićevićeve izjave za demokrate su sramotne. Oni kažu da neredi u Beogradu i Genovi predstavljaju udar na državu. Ja moram da kažem da je mene sramota zbog onoga što se juče dogodilo u Skupštini, iz razloga što je to na izvestan način predstavljalo institucionalnu podršku kriminalcima, kada jedan poslanik kaže da mu je žao što nije izašao na ulice, što nije palio mamografe, ja to tako razumem, napadao žene u trolejbusima i decu i slično, s obzirom da tamo meta su bili građani Beograda i imovina Beograda. Policija istražuje ko stoji iza huligana, ali se niko za sada o tome zvanično ne oglašava.